Ljudi, imam jednu sjajnu vest. Za sve vas koji godinama čekate rešavanje nekog vašeg pitanja u katastru. Znam da ste mnogo puta podnosili zahteve, koje kakve pritužbe, tražili neke veze, podnosili urgencije, međutim ništa od toga. Uvijek ste dobijali neki odgovor mailom, neki automat vam se javio, neki call centar, ali nigde živog čoveka. Da pitate ljudi šta je s mojim predmetom, šta se dešava, ne rešavate ga već 5 godina. Republički geodetski zavod zato je napravio novi program. On se zove Otvorena vrata katastra, gde ćete moći svakim radnim danom između 13 i 14:30 da zakažete termin i da pričate ni manje ni više, već sa nekim od rukovodilaca službe. Termin za razgovor se obavezno mora zakazati, a kako se on zakazuje, na koji način, to može da pročitate dole u opisu ovoga videa. Nakon što pročitate, podelite ovaj video, možda će još nekome značiti, a obavezno zapratite naš profil, jer ovde vas kao uvek čeka gomila dobrih informacija.